dan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Svanulo je zimsko jutro, budi se grad. Po poklone šarene jurimo mi sad. Ali ispod jelke poklona nema. Gde li su nestali, to je glavna tema. Hej, pokloni šareni, gde ste sada vi? Da poklone pronađemo, pomozi nam ti. Pitali smo Deda Mraza da li nešto zna. Kroz dimnjak ih je ubacio oko 1:30. Pitali smo Irvase da li oni znaju. Kažu da su sve poklone razvezli po kraju. Hej, pokloni šareni, gde ste sada vi? Da poklone pronađemo, pomozi nam ti. Pitali smo Sneška jel video nešto, ali on je samo grudve pravio vešto. Pitali smo Patuljke gde su oni bili. Kažu sve su spakovali, sanke napunili. Hej, pokloni šareni, gde ste sada vi? Da poklone pronađemo, pomozi nam ti. Iz dvorišta kuca trči, srećnost kakuće odvede